Nemanja, mi smo se jutros čuli i dogovorili da, dođeš. Ono što se tebi dogodilo i tvojoj supruzi, dogodilo se nažalost i bračnom paru iz Belog Polja. To te, da tako kažem, nagnalo da dođeš da ispričaš svoju priču. Slušam te. Da. Pa, ništa, čuo sam sinoć, sam reportažu i onda sam rekao da, prosto moram da, se javim, da se pokrenem. Ti si ovo pročitao sinoć? Pročitao i gledao na, YouTube-u klip. Vidio se. Imam ja kompletan razgovor koji ću danas objaviti. Evo samo to da ti kažem, čekam, čuo si malo pre, čekam odgovor, tražim razgovor sa direktorom Goranom Petrovićem. Dobio sam i jedan mail. Javio se Perica Krstić. Možda poznaješ čovjeka, možda ga iritiralo sve to. Da je on upravo rekao da ispitamo da li je ovo prvi slučaj, koliko je beba do sada umrlo. No, da ne pričam to. Pričaj, Nemanja. Pa, nažalost, desilo se isto i nama pre... Evo, tačno, porođenje je bilo na današnji dan, pre mjesec dan. 17.7. sam odvezao suprugu u bolnicu, posle jedno 3-4 sata, otprilike oko 2, oko 6 je već bila završena operacija. U tom trenutku niko ništa nam nije rekao, sve, da je sve u redu. Normalno, opet više puta sam pitao sve u redu, sve u redu. Da krećem sa slavljem, naravno, da bi sutra dan... Ti si počeo pripremati da, slavlje. Da, slavlje, sve najnormalnije. Odnosi i... I gore sam, odnosom sestrama i doktoru, hranu, piće, sokove da, častim. Da bi se ujutru, sutra dan probudio sa saznanjem da pripremaju bebu za Niš. Zbog čega? Iz razloga zato što su bolji uslovi. Opet pitam, je li sve u redu? Gore sestre, sve u redu. A doktor nije hteo niko da se udostoji da, mi se javi. Ko je bio doktor? Ko je porodio suprugu? Doktorka Nataša. Dobro, Jovanović, Nataša uglavnom. I mislim da je bio doktor Boban kao tu podrška. I na porodju je bio doktor Petronijević, dečji pedijatar. Do samog trenutka kad su nam rekli da, je beba preminula, niko nam ništa nije rekao da kakvih je bilo problema pre toga, na samom porođaju. Tek kad je sve gotovo, kad se vratio doktor Petronijević iz, Niša, nam je rečeno da je beba još na porođaju rođena bez otkucaja srca. Znači da je odmah posle operacije reanimirana i da je posle 5 do 10 minuta bila stabilna. Da je ubrzo posle toga počela da, spontano da plače, da mrda, da bilo je sve u redu. On je, ne znam, odradio neke te potrebne analize, gasne analize, snimanje ultrazvuk glave, da nema krvarenje, sve je bilo u redu. I on je, pošto mi, on je to jedini dečji pedijatar kod nas, otišao kući. Da bi sutra dan ujutru, u 8 sati kad je išao u vizitu, video da je beba bleda. Odmah rekao da, izvade krv, izvađena mu je krv, to nije bila krv, nego tečnost bele boje. Tako mi je rečeno i tako pišu i bezbojna tešnost. Da, u otpusnoj listi. Prvi put ne, iz laboratorije ne verifikuju, opet daju drugi put.
opet ne verifikuju, tek iz trećeg puta je neki doktor verifikovao da ima nizak nivo eritrocita, da. Ne znam tačno. Eritrocita. Da. Onda hitno on organizuje transport za Niš. To je bilo u 8, da bi krenuli oko 12 sat, tek oko 12 sati krenuli za Niš. Za to vreme ti, supruga, šta se događalo? Meni supruga je, to niko od njih mi nije... Je ona dobila bebu? Ne. Znači, od porođaja do sutra, do 12? Ni ona, ni ja. Niste videli bebu? Ne. A šta si za to vreme radio, bio si tamo, sa kim si razgovarao, koga si sretao od lekara? Nisam ja to prepodne, znači 18. nisam išao u bolnicu, bio sam kući. Dobro, vi ste imali prethodne noći slavlje. Da, i bio sam kući, ona mi je rekla i javila da ide u Zaniš, niko drugi mi nije javio. I njoj neko rekao da će beba morati u Zaniš. Da, ali iz razloga da jer su bolji uslovi. Niko ni jednog trenutka joj nije rekao zbog čega. Kreću za Niš. Posle, pre jedno, 10 minuta pre Niš, tako su mi rekli, 10 minuta pre Niš prestaje beba da diše. Reanimacija je još sat vremena u Niš i konstatuju smrt. Ali to od cele te priče što sam, mi to tek saznajemo kad je doktor Petronijević došao iz Niša. Da li su oni došli, doneli bebu u Niš ili šta se desilo? Ne, transportovali su u ambulantnim kolima. Da, i kad jesu je odveli lekarima u Niš ili... Da, jer reanimacija je u toku, e sad... Oni su pokušali u Nišu da je reanimiraju. Da, sat vremena. Sat vremena su i intubirana je, on nisu ništa mogli da urade. Zato što pod prepostavku da ona prosto nije imala krv. Znači, ja... oni prvo njoj jave, znači ona je još maltene bolovi od operacije, oni prvo njoj, da, oni njoj jave da je beba preminula, ona meni javlja, ja krećem odmah za bolnicu da vidim nju i da sačekam doktora. Bio sam gore, sačekao me načelnik Vlada. Svima je žao, svima je krivo, svima je ali suprugu sam otišao da obiđem, bio sam tamo i ništa, završila se tu poseta, ja krećem i u tom trenutku dolazi doktor Petronijević i sve ovo saznajemo tada. Da, tek tada si saznao. Kad je gotovo bilo.